Dobroveče. Moje ime je Nemanja Vasiljević i vi gledate još jednu ispovest. Preko puta mene je pevačica koja je svoju karijeru započela pre više od dve decenije. Na estradi važi za jednu jaku, ali i opasnu ženu sa kojom nema šale. U životu je imala velike i teške borbe iz kojih je uvek izlazila podignute glave, jača i hrabrija. Moja gošća je Goga Sekulić. Dobroveče, dobro mi došla. Dobroveče, bolje vas našla i drago mi je što sam kod vas večeras. Kako si? Pa dobro. dobro. Hoćemo na ti ili na vi? E, uh, po svedno, kako vi praktikujete, možemo i na ti, jer ja se osjećam već sa mlada, a možemo i na vi. Hajmo <laughs> onda na ti. Može. Ja, može. Uh, novu pesmu si izdala, nova godina je za nama. Je, kako si provela praznike? Pa ovako, uh, ta pesma, pošto pripremam album, uh, nije bila u planu iz razloga ovaj, uh, zato što sam planirala dosta je singlova bilo u ovih, da kažemo sad, deset godina jer uh, uspešan album gde se nalazi pesma Rekord sam oborila uh, koja je i pobednička na festivalu uh, je bila 2014. i tad sam izdala album uh, gde je zaista bila predivna promocija kada gledam slim, snimke i slike, uh, zaista mogu da kažem neko drugo vreme, dosta kolega, saradnika, nekako se sve to preradilo mnogo drugačije nego sada. Uh, tako da je bio red da izdam album, ali eto, umeđu vremenom i pandemija i svašta nešto I ja naravno postala majka nešto najljepše u mom životu, tako da je bilo i pauza uh, u mojej karijeri i lagano evo sad pripremam album i kada sam čula pesmu Nova godina, ja sam rekla sa radnicima pa ona mora da se izda odmah sada, šta je poenta kasnije. Mm -hmm. Tako da sam prezadovoljna. Koliko će biti pesama? E, pa to još uvek ne znamo. S obzirom da ćemo pored novi pesama da ubacimo i novu godinu, bivšu problemu koji su radili Atelje Tragi Braja i pesma Problem koji je radio uh, Filip Miletić, FM Play, moraće uh, morat će se nađu na mom novom albumu. Tako da mislim da će biti do 10 pesama. Od samog početka karijere sarađuješ sa velikim imenima. Marijan Tucaković, Marko Kon, Kobac. Od početka karijere, da. I sad zaista se neki ne uvrede. Ja sam onako uvek bila direktna, iskrena. Baš kad sam bila kod Kopce u studiju, još sa jednim kolegom smo razgovarali i jedan od njih je postao pitanje da li se osjeća ono komenta komentarisane, bilo Marini nosustvo, da. I ovako i kao meni, ne samo kao saradnik, nego i kao prijatelj, Jel' umele smo malo i da proćaskamo kad radimo i da odemo na neku večer u ručak. Zaista sam je mnogo volela i nedostaje mi uopšte generalno kao persona. Ali, ovaj, toliko mi je hitova žena napravila u karijeri da bukvalno uh, u, u jednom mom bloku skoro su sve te pesme i ti hitovi koji će večno da traju, a da je ona išla ispred vremena i samim tim nas par izvođača koji smo pevali te njene pesme da kažemo i malo drugačije neko imao i balade emotivne ja i par kolega smo imali malo te intrigantne tekstove nisu to bili tekstovi kao što se posljednji godina rade i koji su se radili kao pojavi se pesma na bum i nestane koja kratko traje, instant pesma moje pesme i dan danas traju i sada se izda ta pesma Sexy Businessman, to bi bilo ludilo i te čudesne gačice koje su svi komentarisali u to vrijeme bilo ja da pevam gačice, a sada mogu otvoreno pričam. Da, da. E, pevaju, gačice su e, ovaj pojem, pojem šta sve da, zna, ne pevaju da, od seksa, narkotika, alkohola e, do poziva e, na znate da, na što da. mislim. E, Tako da, zaista ja sam srećna za svojih, evo tačno pre e, 24 godine sam izdala prvi album pesma Ljubavnica, e, tu su mi radili Kobac, e, kon. Marko Kon, e, Pera Stokanović, grupa Zana i onda posle Marina Tucaković, Futa, e, Mili, e, pa onda sa vremenom e, dalje Braja, Rale i onda ovi novi, da kažem, Buba, Džalavuk, Mob, imam svašta nešto imena, u karijeri prosto, i velika da. imena, zaista. A, jesi sa Futom u kontaktu? Jes, sa Futom sam u kontaktu, nisam bila tu, ovaj, pošto dosta putujem, nisam bila u Beogradu, rekao mi je da je premijera 16. bila, yes, filma, i malo smo pričali, tako da evo čekamo, vidjet ćemo šta će biti, bit će više saradnika na mom novom albumu, Tako da i očekujem neku pesmu od puta. Ja jedva čekam da čujem pesme, ali pričat ćemo o estradi, o karijeri. Nadam. Ajde da se vratimo na tačin da počnemo priču o detinstvu. Rođena si u Crnoj Gori, odrasla si ovde u Beogradu. Ovako, ja sam rođena u Pljevljima, ja i moja sestra u Crnoj Gori i kao bukvalno bebe, između nas dve razlika, 15 meseci, Naravno. smo donete u Beograd. Da kažemo, naši su se preselili. I u Beogradu smo ono, škola, vretići, sve po redu, fakultet, eto, pošto se svi hvale pojedini sa nekim titulama fakulteta. Ovaj, ja sam bila prve dve godine u petoj gimnaziji, da je zaista bilo mnogo i teško i zahtevno i učila sam. I onda sam kasnije zbog glume, prvenstveno sam išla u dramsku školu i na solo pevanje, razna takmičenja pevača matera, horovi, voditeljka, da sam rekla, bila sam i voditeljka na jednoj radio stanici kao Stvarno? klinka, da, da. Na kojoj radio stanici? po pa 511, Aha. to je bilo u Sremčici. E, Tako kad se setim, to je šou, ja nema da nisam išla na folklor, e, prosto mi je bio dan od jutra do sutra ispunjen, kao i sad naravno, e, tako da e, sam e, posle prešla u turističku školu, završila sam turističku školu i upisala sam višu poslovnu, završila uredno, da kažem, bez veze, pošto ono bilo kao javne ličnosti, završavaju preko veze. Aha, aha. Završila sam financije i bankarstvo, onda je posle ona postala trogodišnja, pa sad ima, čini mi se, četiri godine viša poslovna, strukovna škola i master. Tako da sam tri godine završila financije i bankarstvo, imam diplomu i učila sam I prosto kad me neko pita šta će ti fakultet kad si ti poznata Goga Sekulić, ja sam rekla nikad se ne zna. Ovaj negde u budućnosti imam planove da otvorim neku uh, firmu, kompaniju, firmu sam već otvorila zove se GS konekcija i evo kod vas. Šta se bavi firmom? Firma, uh, firma uh, trenutno se bavi mojim poslom estrada u smislu želim da se bude čisto da Aha. porez, plaćanja, uplate Crvora, uh, od moj od mog nastupa ali u principu planiram u budućnosti da se bavim konekcijama jer toliko godina unazad i sada u redu je pomagati ljudima. Ja volim da pomognem svima i da se neko zaposli, da se upiše u školu, da ne pričam o zdravstvenim problemima, to u životu ne bi naplaćivala. Znači da nekog usmerim, da pomognem, daleko bilo. Znači kad je pomoć, pomoće. Ali za neke ljude koji ne umeju da cene pomoća, kao koji rade nešto, biznismeni ili biznismenke imaju novca, a ne mogu da dođu do nekih kontakata. A danas kaže da su konekcije i kontakti nešto najjače. Sad da li će neko dođe da gostuje na televiziji ili da ima neki marketing, pa to mora da plati kao što u novinama morate platiti neku reklamu za neku firmu ili na televiziji reklamu Absolutno, za neki da. proizvod, morate da platite. Ili mene za e, Gogo, možda mi završiš, ne znam, ovaj najjači bar u Beogradu, da ne imenujem sad, da ne pravimo reklamu, jel? Restorani, barovi. Ja to sve završim. ovaj A nikad nisam tražila neke kontrausluge. Čak se i dešavalo da pričamo otvoreno, da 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 ja nekom završim nešto zaista krupno i da taj neko obeća sam e kao ovaj učestvovaćemo za nov, novi album spotove pošto zaista to ulaganja su velika ja sam mnogo kad kad Ogromno. se setim kad kad krene da razmišljam pre zaboli me glava koliko sam novca uložila u karijeru u albume spotove da ne pričamo o frizer i i garderoba i sve ostalo ovaj zavrti mi se u glavi Tako da negde i treba da se prave te kombinacije. Sibiteli i si svi vole da sedne sednu sa nekom javnom ličnostu da ih neko vidi da nemam pojma da šta bitni, kako. Aha. Jednostavno ne kažem da treba to se naplati, ali ako neko već ima ja hoću da pomognem onom ko nema i ko ne može i ko teško živi. Zaista. Dobro, I to do, svi ideju. znaju, da. da ideju. Ali ovako neko ko ko može a želi da čapne ovaj, tvoju lepotu, karijeru ili nešto, pa ništa, dođete u GS -u konekciju, morate da platite. <laughs> Kratko jasno. E, dobro, a, a, otac, negde pre je živeo, radio, Ovako, moram da vam kažem da su naši roditelji tačno 50 godina u braku, mama i tata, i nek živi i zdravi, Svaki veliki pozdrav za njih. Da, tata je dosta živeo na relaciji i on je odrastao u Crnoj Gori. Zatim Beograd. E, ceo život se bavio izolacijom, termoizolacijom. Mm -hmm. Sada je u penziji. I dalje ga zovu mlade kolege za savete, pomoć. I to je zaista je stručan, e, ekonomista je. E, Tako da ovaj on je dosta putovao. Tako da smo ja i sestra odrastale sa majkom. Bili smo u zajedničkoj kući sa babom i dedom, ali smo svaki raspust išli kod maminih roditelja. Mm -hmm i bukvalno ostale smo po dva, tri meseca u Prijepolju kod babe i dede. Zatim bili smo na relaciji Crna Gora-Beograd, imamo vikendicu u Čanju i zaista ono što bi se reklo jedno prelepo detinstvo moje i sestri, no puno ljubavi i tata je bio po Evropi, po svetu, najviše se zadržavao u Nemačkoj, tačnije u Berlinu, gde bi nas mama vodila, gde bi mi provodile vreme, a on je umeo da nas iznenadi sedne u auto, dođe u Beograd, mi ga čekamo, tata čokolade pokloni. Tako podelimo društvu po školi. Ovaj, tako da zaista, baš smo pre neki dan pričali, a po toga da od naših prijatelja, deca, posebno muškarci, nisu još vozačku, kao nisu položili. Tata kaže, ni dve? S 14, 15, samo im nema mi auta ispred kuće. Goga i Sandra, gas. Tako da, eto, to dvije smo počele da vozimo, ne znam, 14 godina. Jel si bila nestačna ili kako, kako da definišemo to? Bila sam stvarno mnogo nemirna. Ne kažem da je to dobro i da je za pohvalu. Tukla sam se i sa dječacima <laughs> i branila devojčice. I ne znam, išli smo ono da beremo džanarike. Ma šo u program, gađali se kamenje. <laughs> A kad si došla na estradu, jesi mogla da budeš svoja ili je, je li te neko savjetovao kako da se ponašaš? Uh, nisam ja te sreće imala da me neko savjetuju. Ja sam nekako baš i sa menadžerima, uh, kada pričamo na tu temu, jedan menadžer, onako jako ime, ovaj, koji pravi najjače koncerte i dugo godina, u tome rekao Goga, je onako uvek bila u svom fazonu. E, ne moram da idem ovaj vikend na nasu, postaću drugarica, imamo malo da zuvim po gradu. Ono, stupica F6, taj fazon je bio. Uh, to je zaista tako bilo jer ja sam neko koji je bukvalno iz kuće došla da snimam album. Ja nemam ništa ni protiv toga kolega koji su se borili išli po restoranima, kafanama. Tad je više bilo kafana nego klubova. A ja sam negde bila u fazonu da krenem odmah te klubove. Kasnije su i kafane bile moderne, ali ja sam žena iz naroda i recimo kad je Zorica Marković čula sam da opet sadrži kafanu. Kad je ono bilo aktualno pre 15 godina, To je lom, ona zna, ja sam bila redovna gošća i dolazila sa top društvom i koje, društvo koje voli da potrši, da se veselimo. Stvarno nikad nisam gledala da trčim ja za novcem, nego volim i da se provedem. Mm -hmm. Evo, ovaj, i tako da, naravno da se sad to sve promenilo, ja volim život i druženja, ali se znaju prioriteti, dete mi je prioriteti. Zaista to zna svaka majka, prava svaka majka koja ustaje ujutru rano i sprema dete za vrtić školu, kad se preklade lekari, u mom slučaju u logopedi, razni časovi, defektolozi, da, da, da jednostavno ja već uveče u sedam sam toliko umorna da jedva čekam kad vasa zaspe, tuši ja u krevet. A uvek obećam, e sutra idemo uveče na večer u drugaricama. Nema šanse, ono otkazivanje, Umor, umorna. Umor, da, da, da. Tako da ovaj Da ima problem sa govorom, al tako? I ne, da, da se pošto se svašta pisalo na portalima, Uroš je zaista i protiv toga da se negde ja to poštujem priča i o detetu i o njemu, da se priča o mojoj karijeri, mojim novim pesmama, nastupima, ja to podržavam, ali negde upravo zbog vaših kolega da se neko ne uvredi, neki čak su i dosadni kada je snimanje, možeš izađeš na ulicu, intervju, Uh, ja živim sama sa detetom i jako malo vremena imam. I kako je zgled tvoj jedan dan? dan? Hoću, da mi... uh, hoću da kažem da je, da naglasi moj sin je zdrav, kasni yes. u govoru. Uh, radimo na tome, ovaj, ide na časove, ostalo je u Božim rukama, mi se trudimo, znači dajemo mu i podršku i prosto dete ide na sportić, ide na plivanje. Uh, samo sam tu rekla da me malo neki ostave na miru, da, da nemam vremena i da ću odvojiti vreme kada budem imala povoda i Bože zdravlje izdam novi album. Uh, jer uh, bolno je kada čitate, uh, ja kad pročitam i za tuđe dete da nije nešto u redu, a kad neko napiše m, pogrešno nešto da, da, da je neko bolestan, a nije bolestan. Znači bolestan je neko kad ima bolest neku ili problem sa organima. Ali sve više čujem uh, Uh, u 21. veku, to je bilo i pre, ali niko nije obraćao pažnju, što kaže jedna moja komšinica, starija, pre se nije ni znalo ono dete, kasnije muca, nije imalo diagnozu, a danas majke idu na sto pretraga u trudnoći, mm -hmm. uh, posle porođaja, tamte, vamte, i doktori samo traže neke mane, apropo te priče. Jeste, jeste. Znači, jednostavno, ovaj, posebno kažu da su dečaci i lenji, nego devojčice, i to je istina, uh, ovaj, da kasnije progovore tako da eto radimo na tome da će bog uh -huh. da bude sve u redu napredu za sve, i to je bitno dete napredu ide u vrtić druželjubiv je umiljat je nešto je moj sin presladak je da ne kažem najljepši uh -huh. majici je svoje Naravno, dete da, da. najljepše e, i to mi je najbitnije e, da ima tu neku lepu energiju i da ga vole i vaspitačice i drugari iz vrtića Jesi doživela možda sudbinu svoje majke? Sad kad pričamo evo, malo pre o tvom ocu koji je živeo pre, koji, koji nije provodio vreme sa, sa vama. I sada ti živiš sa sinom, a tvoj suprug, bivši suprug je u nestranstvu. Ja ne kažem, nijednoj majici nije lako. Još kad čujem, na primjer, da su neke majke otišle, da očevi gaje sam, ovaj, sami decu i to mi je ono... Ja, ja nisam za to da neko bude sa nekim u braku na silu. Mm -hmm. I, Da sada se pravi neki pritisak da ti neko vrati partnera. To sve što je na silu nije dobro ni za decu i za razvoj dece. Ja bi volela, ja sam prva od tih da mi brak traje sto godina kao što je mojim roditeljima i pojedinim. Ali kako je ovo neko ludo vreme došlo, brzo se živi, svi negde žure, jure, ne poštuju ni žene, ni žene muževe, previše su i žene postale samostalne i nekako... Uh, niko nikog ne trpi to sam htela da kažem kad sam ja kada sam ja govorila da će brakovi ljubav postati kao mej drive meni se društvo smejalo i to je tako ovaj nažalost da. i postalo uh, i jeste majka nas sama gajila i tu i otac podrška čovek mora da radi i moja mama je radila Ona je trgovac i imali smo u kući prodavnicu i mi smo pomagali. Sad će ona reći, nemoj da laže sestra je radila. Ja sam zabušavala. Ovaj, ali opet kažem, tu su bile bake i deke da uskoče, što je sad kod nas situacija da moji uskoče. Sestra mi živi u Cirihu i sestrić. Ovaj, Uroševina žive u Beogradu. Ni on, on dečko dolazi i mi odlazimo kod njega. E, tako da nije lako, ali šta je tu je. Ovaj, borimo se, živimo kao sav normalan i ostali svet. Tako je. Ti si jedna jaka žena i od početka karijeri si važila za jednu jaku i opasnu ženu sa kojom nema šale. Ha, pa vidi ovako, možda to je, mene ko zna, ja sam jako emotivna, nego sam tako visoka i krupna, ali jesam onako direktna. Uh -huh. I onda imaju ljudi koji poštuju tu moju direktnost i iskrenost, a imaju ljudi koji to ne vole. Ovaj, I onako sam glasna, po prirodi i onda delujem ljudima kao da sam takva džabu. Mm -hmm. I razne naslove sam čitala o sebi, i goga mafijašica, i opasna ovakava, onakva. Ja nisam ovaj nikakva mafijašica, ja živim normalno, živim pošteno. Svoju karijeru sam isključivo stekla sama, svojim trudom i radom. Da sam uh, imala neke podrške kao što imaju neke moje koleginice, i kolege, Boga pita Madonna ne bi mi bila ravna. <laughs> U smislu sponzora, jel? Pa ne samo, uh, ljudi, da li mi verujete, uh, neki zaista uh, nemam ništa protiv uspeju kad je neka šupljina na estradi, uh, kad je neka kriza, kad albumi su preskupi, pesme su preskupe, nije to samo snimiš album. Ti moraš da imaš čitav tim oko sebe od PR-a, dobre promocije, reklame, nije na, na odmeti neki bilbur po gradu, dobar management, uh, da tu neku dobrog producenta uh, da imaš uh, jaki ljude oko sebe koji te guraju da izguraš tu celu priču. Ovaj pa onda na kraju i da ti pomogne uh, neko koji ima mnogo jaču karijeru, neka imena uh, to uopšteno mislim. Mm -hmm. uh, a isto tako znam uh, kad platimo album uh, ili pesmu Da, da, da neki isti tekstopisac ili kompozitor se ne potrudi, možda za mene ili za tebe. Mm -hmm. U tom momentu komu je možda bitnije, njemu će da hit. Sve to sreće. Mm -hmm. A, to ću razumem, da kažem. Razumem, Tako da, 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 da sam da, ja u životu imala uspone i padove, negde sam bila i neozbiljna, kao što sam rekla malo pre. Ovaj, nisam dala nikad sto posto sebe kao što neke daju, ja im se divim. Uvek mm -hmm. sam imala i nešto preče, naravno, porodica, sad dete ali ovaj neko ko daje 100% sebe mora da ima i 100% uspeha. Ali zaista da sam dala sebe kao za taj album ovaj da je seksi biznismen gaćice duet s Osmanom tvoje oči da je on bio gost to se i zaista ovaj i ljubavnica prvi album i rekord sam oborila oseti ja sam načula, oseti se to. Načuo sam da je prvi album koštao 100.000 evra u to vreme 100.000 evra, ne znam da su još uvek bile marke, to ti ko sada daš 300.000. U to vreme. <laughs> A još u to vreme kad sam se ja pojavila od negde moje generacije su samo bile uh, Darebova Dara i Jelena Karleuša. Uh -huh. Nije bilo toliko konkurencije, jel? Ja? Jaka konkurencija. Dragana Ceca Brena, i njih dve od mlađih. Od mlađih, da, da. Pa su se te kasnije pojavile, ja pričam o meni, u, u moje vreme se pojavila Bekvalac. Ja sećam, ja sam izdala ovaj ljubavnicu, ona je njenu, onu laži. Mislim da je to bilo, mm. da. I te kasnije, da kažem, ove devojke je pojavila sana Nikoli Ceka i ostala ekipa. Pričamo da, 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 da. O, tome. I bilo je mnogo teže i da isplivaš i da se pojaviš jer su ove pevačice već uveliko koncerte imale i karijere izgrađene. A kako su ste dočekali na estradi? Jeste se družila sa nekim tada? Jeste poznavala nekoga sa javnim stvarima? Ja Jesam. Ja sam ovaj, živjela u Cirihu već uveliko, preko što sam izdala album. I pevala sam tada u to vreme u dve najveće diskoteke. Isti vlasnik je držao da su dolazile naše najveće zvezde. I ja sam već uveliko znala Draganu, Mileta, Čolu. Ovaj, sve pevače sam poznavala. I negde sam... Ovaj, kada sam i krenula za Švajcarsku, kada su me ispratili roditelji, Dara je putovala sa mnom. Aha. Moja mama reka, Daro, je rekla, Dara, čuvaj, ja, nikad neću to zaboraviti. Dara je legenda. Se družite i dalje. Da, mi smo stvarno super. Ima par kolega sa kojima sam u kontaktu i sa dosta njih sam u jako dobrim odnosima, ali kako živimo uh -huh. i koliko svi imamo obaveza, ne stižemo da se viđamo. Evo sa Sandrom Afrikom se dogovaram dva meseca a da odemo na ručak ili na večeru, ali Prosto ne stižemo i nju da. mnogo volim. A, vlasnik te diskoteke je bio prijatelj tvog oca. Jeste. I koliko dugo si bila tamo? U A, pa ceriku? Boga mi, bila sam par godina. Onda je došla i moja sestra. Ovaj, tako, su, tako su me roditelji pustili da odem. Uh, I bilo je sve top. Tada sam radila sa najboljim bendom ikada, Folk House bendom koji Aha. radi s Acom Lukasom. Da, da, da. Ovaj, mi smo tad radili u, u, u tom ks, uh, klubu Xanadu Dom Pako i Mali Pako. Još je nešto tu bilo opciji i spavali smo u najjačem hotelu u Rošahu u Švajcarskoj. Tako da je to neko vrijeme. Tu sam upoznala Nikolu Grbića koji je napisao Lukasu kuda idu ljudi kao ja. Uh -huh. Zaista sam imala prilike da upoznam, eto tako da znam i Lukasa od tada i Draganu i Mileta. Bukvalno, zaista su to bile... A jesu ti zavideli malo? Pojavila si se sa mega hitovima, izgledala si ko kome zna i kome gotivio bila, mi je dao podršku, uh, ali ja sam ona kao sela i rekla, ako budem izdavala album, hoću ta i Nikad neću zaboraviti, gledala sam album uh, uh, Lukasa, uh, Džeja i Cece, jer mi se taj stil svideo, uvek mi se volila taj stil neki između. Aha, gledam Marina, Futa, Marina, Futa, pa Marina i Futa. <laughs> <laughs> Tako da nije djela, bilo ovaj, mnogo. <laughs> ko da mi radi spot i da me slika Dejan Milićević? Nemo šta. Dan. Ali taj spot Ljubavnica radi o zli. Uh -huh. On je zaista čovek koji radi produkciji Oni su radili ove velike reality i sve. Uh -huh. Tako da ovaj, sa Dekijem, hvala Bogu, dan danas rađujem i tu nema šta. Samo ko znam, tebra radimo. Nema problema, tebra, sve rešeno. <laughs> Tako da ja u principu ovaj, uvek sam išla na varijantu da budem opuštena ono što ja jesam, ne foliram se i tak, takva sam ostala. Ovaj, gledala sam zaista neke kolege koje, koje su privatno drugačije na televiziji, drugačije. Evo ja sada mm -hmm. kada ovde sedim sa tobom, jer ne persiramo, jel, kao da smo u nekom kafiću. E sad ne znam kako ću ispasti na kamerama. Ovaj, pošto volim da jedem, pa sam malo dobila stomačić. Ali ne, dobro, videla sam u dvaraču, vole malo jače aha. ribe. Pa. <laughs> Čekaj, jesi imala u dvaraču na početku karijere? Kod ti se udvarala? Ja, da Jao, ljudi, da li verujete sad kad, kada sam postala majka da mi se još, još više isu. udvaraju? <laughs> Momci, A šta je, to? Šta je to? <laughs> pa ne, dosta njih i kaže, ovaj, ove devojke neće da se udaju, neće da rađaju decu, pa ajde kao ove što su razvedene, već su majke možda one hoće. <laughs> U jednoj emisiji si izjavila da ti jedan sportista poslao 101 ružu. ali sad ne znam tačno koji sportista i kada. Da, znam. To je bilo davno za moj rođendan. Je li poznat? E, vidi ovako, da ne bi sad pričala na tu temu, čak smo i na sudu završili A, ja, dobro, nećemo. i ne bi volela da, nemam ništa protiv Ni da pričam o ovaj, stiglo je cveće za moj rođendan, nije imao niko loše namere. Ovaj, ali to je izašlo u novinama, što je najgore, to se je protezalo, on je poznat sportista, postao umeđu vremenu, odmah da kažem, ja sam uveliko bila poznata, on se tek probijao jer je mlađi, mm -hmm. jel? Mm I kako je stiglo to sveće za moj rođendan, ja tad najpopularnija, zgodna, lepa, puca, sve mi svime jure. Ovaj kreće da izlazi po žute štampi, da smo u šemi, nismo u šemi. Uh, niti se družila, niti izlazila s njim ništa. Eto, ostala sam medijski obeležena. Da. Ali neću se vraćati na tu temu. A kako se odbijala muškarca? Kod Nesim. mene ti je to spontano. Ako je neko dosadan, ja kažem, a čoveče, pali, ne zanimaš me. Ko mi se sviđa, ja kažem, dođi. <laughs> Dobro, da kad smo kod suda... Ali moram... uvek sam imala duge veze, to da sam htjela da kažem. Nisam veze. nešto za avanture, da. <laughs> uh, kad smo kod suda, moram da spomenem skandal koji je bio sa Playboyom. Tvoja naslovna strana, znači da. nisi bila ja, ti na slici. Ja lici, to nikad neću zaboraviti. Ja sam bio ostala bez skandal. glasa. Da. Ja kad sam to videla, zamislite mene, Ja isepan džins, patike, punđa na glavi rep. Zove me jedan drug, Gordana. Kad kažu Gordana, ja znam da je haos neki jer me Nešto zove. Ja sam otišla i videla, prvo, prvo je bilo na Brankovom mostu Bilburd. Riba neka, polu gola sa gitarom i piše Goga Sekulić gola i opasnija od Cece. Šta je sad ovo? otišla, kupila Playboy i moj veliki prijatelj koji inače krstio naše dete, moj Uroša Vasilija, veliki pozdrav za voju. Ja sam odmah njega zvala brate, šta da radim, ubiće me tata i mama. To je bio haos. Ja sam toliko plakala, ali ljudi ništa videli su da to nisam ja, ali su išla sam sa roditeljima, bilo ono veštačenje, mm -hmm. merenje, mladeža, razlike, da toj, pa smo mi. Da li verujete da sam ja dobila sam Playboy? Playboy u Srbiji izgubio i Crnoj Gori licencu, jer je to bio skandal. I da se zahvalim, uvek je Željko Joksimović, uh, tad su pitali, bili, tad sam se i sa Karleušan zakačila, uh, kad su pitali kolegi u to vreme, uh, da li je to Goga Sekulić, Željko rekao, nisam video, ali ja mislim da se Goga nikad ne bi slikala, znajući kolege mene u kom sam fazonu. A ona je tad rekla, i tad je bio krenuo taj rat, ne to nije goga, ona je bolja riba od nje. <laughs> Ove, I onda smo tu mi ušli u rad. Dobro, svako ima pravo da da svoje mišljenje. Ove, bile smo tad mlade ovaj, e, i onda je trajala svađa, boga mi, godinama. Ja, mm -hmm. e, to, je, da, o, to sam tela kažem, ne dam na sebe, ne diram nikoga prva zaista, ali u ko mene dira ja naravno da ću da reagujem i da se branim. Tako da je taj skandal, A koliko je trajalo to suđenje? Su pa to je trajalo godinama, ljudi, zato što Spoko, je to valjda i u Hrvatskoj, pa Amerika, pa to je bio šou advokati, to je bio čitav tim advokata. Ja sam angažovala advokate u Beogradu, u Švajcarskoj, Amerika, svi su bili uključeni. Našli smo čak i tu devojku koja se javila, živela na Tajlandu. I ko je ona? Neka devojka bosanka koja je odrasla u Hrvatskoj, potišla na Tajland, ne znam... Ovaj, Negde sam znala njeno ime i prezime. I se ona predstavila kao Goga Sekulić ili što, uh, o čemu se radi? Ne, nego je neki novinar uh, pomešao njenu, ali šta je tu fora, ona je starija od mene, što je sreća, i pomešali su kako ona kao burno živela, oko mene večito neke bile akcije, mangupi, novine, to, pa je neko pomešao biografije. Pa su stavili njenu sliku i moje slike sa albuma, Tako da sam ja, oni su na jedan izgubili mm -hmm. od dokaz vise. Nisam ja, ona devojka metar i po, ja dva metra skoro. Mislim, metar 81. Niđe veze što bi rekli. Znači, sam na Samo imala mladež i to je to. Išla sam merenje, ruku, nogu, sve živo. Obim, to da, je bilo da. onako dosta teško. Ja bukvalno koliko sam plakala izgubila sam glas. Šta su roditelji rekli? Pa šta će da kažu? Kad smo javili oni vide da nisam to ja. Ali ajde, šta da radiš? Tako da šta su moji roditelji i porodica zbog mog javnog života prošli, a i ja. Bilo je svega i svačega. To samo Bog zna. Da. Nekako se skandali lepili za tebe ili yes. ne? Da. Ili, Neko je smišljao skandale, a skandali su se lepili za mene. Pa je bilo posle šanerka, prodaje, stradi, kaderobu. Zamisli karzerobu. to. Ne, ne, ne. To je bilo da sam bila kao šanerka, kao, kao devojka. A ja ljudi kažem, ne sada da pocenjam šaner. Ja ni Aha. ne umem da ukradem možda bi mogla sad da uzmem da prodam tu fotelju, ali da kradem ne bi stvarno nikad i krađa ne zanima i veliki sam vernik. Tako da, ko to može, njegova stvar mene to ne zanima. Tako da, apropo te priče, sada kada sam zrelija, mogu da kažem po prvi put, da je uvek neko, neka, neko stajao iza tih pakovanja i mene i mojih kolega. Neko možda, kada se pojavi neko mlad, I pored fizičkog izgleda, da ima hitove, postoje tu neki zlobnici možda koji koji su negde i senke pravili nama te loše naslove. I ja sam ubeđena da je to to. Mm -hmm. Kao je ova mala, ma dobar album, ljubavnica, pa lepša i bolja, pa seksi biznis, možda mogu da ugrozim nekoga, aj brže bolje mi njoj napišemo šaner kada je ogadimo kod ljudi. Ubeđena sam da to postoji, i ne samo meni, da se to dešavalo mnogim kolegama. Znate, ono krene nekom karijera top, pa se nešto desi da se pokvari. Ništa se to slučajno ne kvari. A jesu je uspevali da pokvare to, ili šta se desilo posle skandala sa Playboyom? Jesi imala veću cenu nastupa, jesi imala, jesi više pa, bila tražena, Pa vidi, ili... ovaj, ja to nisam to tako gledala. Meni se posle Playboya desio, seksi biznismen. Aha, možda dobro, kad sam posle veri. toliko tog stresa i svega, možda me Bog, ne možda, sigurno Nagradio. me Bog nagradio. Da. Uh -huh. Dobro, bilo je svega u tvojoj karijeri. Uh, bila si reality učesnik dva puta. Jesam, yes, sam, prvi put sam bila u velikom iskusti. bratu. Da. Iti. To je bio prvi VIP i ostala sam do kraja. To mi je bio izazov. Drugi put sam bukvalno ušla po zadatku. Uh, bila sam 24 zašla. sata. <laughs> Ali dobro, meni je sad to smešno, prije bilo strašno. Uđeš u svađu, zaista nisam imala ništa protiv ni jedne ni druge devojke ovaj, koje, sa kojima sam ušao u neku priču. S jednom se i posvađala i trajalo i godinama. I gađala... Trañiro je li tako bilo? Pa da ja sam bacila sve, ja sam inače takva kad se svađam i bijem što prvo vidim ispun sebe gađam, bacam: "Lomim, bežite od mene." <laughs> Dobro ali veliki brat tu su bila velika imena. Na farmi već su počele starlete da ulaze, već je bilo nekih drugih osoba, ali velikom bratu su bila velika imena. To je bio prvi VIP i, uh, zaista da kažemo u ono vreme uh, reality onaj prvi pravi na nekom svetskom nivou. Ne kažem i sada je stvarno kako rade ovaj, kako radi produkcija. Uh, zaista odlično rade i uvek idu u korak ispred, ima nešto novo. Ali ja sam to prevazišla, kaže, imam i godine. Absolut. Pre sam bila i mlađa i sama i devojka, pa sam mogla. I to je moj rojitelj nerviralo. Ja. Yeah. Tad se tata naljutio kad je bio veliki brat, što sam imala simpatiju javno ovaj, Aha, ognjena. Da, uh, tako da, mi mama šapnula i ja, ne pitaj ništa, došla sam sama ja po tebe. <laughs> A dobro, nisi ih obrukala? Pa nisam ništa. U to vreme nisi, da. i da imaš simpatiju i da se ljubakaš ovako uh, je bilo sramota. a Sad šta rade, Bože me sačuje. Sad da, ima svega. Da. Uh, moja omiljena scena iz Velikog brata je kada Saša Ćurčić uh, analizira tvoju gačice. pesmu. Gačice. Da, omiljena scena. To je scena. svima, da. Pa to je hit i na TikToku i svuda. Da, svuda, da. da. Hit svega. Dobro. A, moram da spomenem a, emisija je ispojasnili pričamo o životu i o emocijama a, tvog a, pokojnog supruga a, Igora. Dobro. Kako je počela ta ljubav, evo i da E ovako a, sada ću ti reći već kada si me pitao na tu temu zaista izbegavam i ako možeš da me ispuštaš mm -hmm. da ne pričam jer je bilo dosta tuge i dosta boli i sve se brzo odigralo, tako kako je počelo, mm -hmm. tako se i završilo. A, tu životnu situaciju ne želim najvećem dušmaninu i molim vas da pređemo na sljedeće pitanje. Može, može, razumem Hvala. te. Hvala. Uh, hoćemo onda na Uroša. Može. <laughs> ja, možemo. Kulike, ti si na redu. Idemo negdje po redu. Dara Boamara je kumovala tom poznanstvu. Jeste. Hoće mi situaciju. <laughs> sam se, izvini. Ajde. Sjetila sam se svadbe Darka Lazića. <laughs> kada su mi pitali da li ću jako Darko i Natošo vidjeti. Aha. Ja sam zaista tela sudom za jednog i dostanem ljudi ceo život sa jednim, ali... Ali desilo se što se desilo, da. Život me je i izbori moji, što da radim. Da. <laughs> Morala sam sama sebi. <laughs> pa dobro, možda se desi i treći brak. Vidite, neću više da se udajem, ali bi volila da imam još dece. Ali život je jedan, treba... Pa ljudi, što god ne bi se udavala, ali bi voljela da imam još dece. Žela bi vam račno sa nekim? No, pa ne znam. Znači, samo kažem da bi volela šta Bog da. Mm uh -huh. uh, Dara Boamara ka, je kumovala da. poznanstvo. Pa, znaš kako je to bilo? Ovaj, Dara ne znam gde je pevala, uh, sleteli smo zajedno. Ja sam nekao ću ostati dan, dva duže u Cirihu kod sestre, jer je sestrić u Americi bio, igrao košarku. Uh, I ona kao, kad bude završena nastupa, u nedelju se vidimo da nešto ručamo, popijemo nešto i ona ide na aerodroma, a ja ostajem dan, dva. I tu da smo se pojavili kod jednog našeg prijatelja koji u centru grada drži ovaj kafeteriju, kao restoran kafeterija i on mi je kum, pozdrav za njega. Ovaj, naše smo se časkale i tu se Uroš pojavio sa našim zajedničkim prijateljem i bila je moja sestra tu. I Dara je samo rekla, ju, ova je za našu gogicu. <laughs> Goga voli mlađe. <laughs> ovaj, tako smo se šalili. On je onako bio ono kao bitan. Uh, on inače ima taj neki stav, stvarno je okej okay, dečko i sve, ali ima taj stav, nije komunikativan kao ja. I ja sam onda rekla, uh, taj drug nas je upoznao, uh, on je sportista, uh, najbolji svetski prvak u blazijskoj Ja sam rekla sestri, e, Sandra, uzmi broj od Uroša kada bi on dolazila u Cirih, kako mogu da idem na treninge. I da im bude trener i svi smo se tu smeli. I on je popio čaj i otišao je, ostao je broj kod moje sestre. Ostavio je broj? Ostavio je broj. I ja sam onda uh, opet bila, vraćala se, pevala. I jednom prilikom ga ja sretnem, kasnio nam je avion. Uh, sretnem ga na aerodromu i pogledam ga da li je to on. Uuuu, rekao li dobar frajer. I on nestane jer je kasnio avion. Ja tu sa nekim devojkama časkala. I ovaj ulazim u avion i ja prolazim i vidim njega i on ovako. Ja sam rekla ćao, on je samo klivnuo glavom. Šaljem, Sandra šalji broja duraša iz Sirija. Kaže čekaj bre da nađem, boga pitaj gde mi je. Tako je to bilo i onda na aerodromu ja imala ručni prtljag, on ručni prtljag, kako ti ideš ja kao, ide mojim autom, A ti je li treba negde da te povezem, ne tata me čekao. Tako da ono. I ovaj, ja sam mu jednom pustila poruku, on mi, on mi odgovorio kao da tu, živim u Cirihu, ostavim u Beogradu, nešto završim, možemo da odemo neko piće, ručak i tako smo se upoznali. I onda sam ja sljedeći put se javila u Cirihu, malo po malo. Da li si ga gledala kao neko kao... I eto, sad, u... došao je Vasilije. <laughs> došao je Vasilije. Jesi se nadala možda sa njim stvaranju porodice ili nekoj avanturi? Pa ne Kako znam, ja sam izgledao? negde, e, vidi, ne možete odmah reći, ali ja mm -hmm. sam rekla njemu da negde, ne samo kao zbog mojih godina, da bi volela u budućnosti da više neću da gubim vreme u vezama i s kim ostanem duže od godinu dana da želim da imam dete. Bila sam jasna i to sam rekla. On je rekao spontano ako se desi. Ja sam želela i ja sam to rekla. I to se desilo? To se desilo. Kako je on gledao na tvoju karijeru Polako pa on je opušten. Kod njega mi se dopada i dan danas ja sam ta koja poludim kada vidim neki natpis. Njega baš briga. On kaže to ne čita. Samo rekao nemoj neko da u lošem kontekstu piše o detetu i meni, a ti i tvoji i karijera i televizije radi što hoćeš. <laughs> Nisi nigde naučila za ovih 20 i kustor godina da ne reaguješ na na naslove, Pa na ja se trudim da ne reagujem, ali bude dosta nepravde. I onda negde vaše starije kolege kažu, oj nismo mi nego ovi što nas znaju, nego mlađi došao napisao" ili kad neko potegne neku temu od pre 100 godina koja nema ni razlog, ni povod, ni datum, ni bilo šta, to bude jako ružno. Šta te ume ne... da potrese? Aha. I moram da kažem da ne samo meni, da dosta javnih ličnosti, da su to pevači, da li je estrada, sportisti, Nebitno, ovaj političar ili šta već, kad neko uplovi u neku novu romansu, vrlo brzo mediji pokvare. Krenu da gade tu osobu nekom. me ova je ona, je bilo to, je bilo to. A poenta u toj celoj priči što taj drugi ko nije spreman da bude sa javnom ličnošću, ima možda pritisak na možda sigurno sa porodicom svojom. I kad čitaju novine, redko ko prihvati onda takvu osobu, još je nije ni upoznao. Sad neko mene da upozna, voli me najviše na svetu. A sad kad čita novine, srećom o meni nema toliko loše koliko pišu o nekim koleginicama, svašta. Mm -hmm. Da kaže meni, bude žao i ti kolega. Koleginica. Šta te je pogodilo najviše tokom karijere? Pa ta nepravda. Ta nepravda. Već i to to nešto opasna, pretnje, šanerstva, čudov, mm -hmm. ono. O, što tiče momaka, ja ni nisam ni ne spodam u grupu žena koja... Znate šta je? Ja kažem, uh, kad uđem nekad da pročitam na vašem portalu ili na drugim portalima komentar, koliko li će se ova puta udavati ili koji je i momak? Ma daj bre ljudi, ono prvo niko ne zna ni nisi upućao šta se prvi put desilo da bi znao šta je drugi put. Drugo, nisam ni imala mnogo momaka u karijeri, niti se sidim. Ovaj, uh, to je bilo par veza dugih, imala sam simpatija, imam u dvorača i dan danas. Ali sada, uh, vam kažem, kada sam slobodna i imam dete i baš me briga da li ću da imam dečka, tajnu vezu, uh, nekog udvarača. Moram da vam kažem, ljudi, najbitnije u životu zdravlje, deca, porodica, ljubav, smeh. Svi su nervozni, svi su napeti. Kad bi se svi više voleli i bavili svojim životima, svi bi bili srećni. I ljubav i vođenje ljubavi je nešto najlepše na svetu. Jeste, slažem se. Slažem se, ali ne, nekad neko, Ovaj, u stvari mislim da se pojavilo u poslednjih godina zvezde koje vole takve nadpise to Ima, ima i takvih ljudi. Neko se loži na to. Ja znam i te estradne momke koji samo da budu sa poznatom. Nije važno je mm -hmm. da si lepa, ružna, debela, mršava. Samo da bude sa pevačicom. Da. To je meni strašno. Jeste. Uh, kaj reč o tvojim pesmama... E, dobitak, izvini, bit će neki keš, eh? a? Bit će keš. <laughs> Sada je novi album gdje se nađeš sad nekim velikim hitovima kao što su Gaćice, kao što je Sexy Biznismen. Pa ovako, ja sam uh, saradnicima rekla ljudi, uh, a jedan mi treba, uvek ima lepi pesama. I te lepe pesama nađu neki put, ali da se ne lažemo. Ako nemaš hit na albumu, a i što su bačene pare, ni to nije važno. Mi živimo od toga. Mi moramo da imamo hit da bi nas vlasnici klubova i diskoteka zvali da bi mogli. Ja imam publiku svoju i voleme i zaista moram da kažem, u godinu sam radila u najjačoj diskoteci ne u Bosni i Hercegovini, go zaista u regionu. Uh, u Posušju ga Damus. Njima ne treba reklama jer ljudi 2000 ljudi, znači uh, koncertna bina, to ja bukvalno to kažem, Tonci dolaze najjači tonci iz Mostara. Uh, Meni je bila čast da pevam tamo i da pevam svoje hitove. Ja sam poznata po tome da pevam i hitove svojih kolega, da je za dobru atmosferu. E, nikad nisam došla da odradim, nego zaista, što se kaže, odradim svaki nastup, ono, iz duše i srca i volim kad publika peva zajedno sa mnom. I moje kolege da budu, uvek govorim, budite veseli. E, jedan kolega bude onako malo ozbiljniji, a drugi je show program. Pozdrave za Šipku i Dada lajva. Tako da hoću da kažem, e, uh, uh, prosto e, uh, ima mesta gde me stalno zovu i ne moram da izdem nove pesme, kao i neke moje kolege koje su dugo na estradi, ali uvek treba neko osveženje. I nije do nas, nego da bi me gazda zvao uh, da gostujem, saradnici zaista moraju da urade hit neki. Bez hita, Ja sam rekla neću, znači moram da imam da hit se čuje i tu nema laži i A nekad se ne čuje, nekad imaju neke pesme koje su lukave i kasnije isplivaju. Uh -huh. A, jesi podigla nekad kredit da Jesam. bi Jesam. snimila neku pesmu? Jesi jo? Jesam. Za drugi album sam podigla kredit i da ne verujete, do pre par godina sam go u Švajcarsko. Toliko se ta kamata nagomilavala da nije bilo 100.000 nego 300 na kraju. <laughs> 300.000 evra? Da. 300.000 franaka, a švajcarac je varirao, pa... Da, to je najgore, mislim. Da. Dobro, ali se isplatila? Jesam. Album se isplatio, mislim? Uh, pa jeste, dešavalo mi se nekada da platim album, a da bude promašaj. Pa sam išla da radim da ga isplatim. I negde gde sam volela i Marinu i te starije saradnike, na primer, oni znaju, ja dođem i kažem Marinče, ovaj, Loden kod Kopca, Uh, jel mogu da dajem u delovima, da donesem kapar, oni kažu nema je problema. Jer znaju da sam korektna i da sve ispoštojem i mi taj problem nismo imali. Mm -hmm. Isto tako, zaista i divnu saradnju sa Sašom Lazićem. Ovaj, kad je neka dobra priča i dobra energija, tu onda nema greške. Jel ja ti on poklonio jednu pesmu? Saša Lazić mi je da, poklonio je pesmu koja se zove Hotel. Tako sam bila trudna i hvala mu mnogo i njemu i Jaci Krasmanoviću. Veliki pozdrav za njih. I zaista je ta pesma odlično prošla. E, Nega sam pročitao da si prodala auto da bi osplatila da li neki E, to je spot bilo ili dalje pesma nešto među vremenom, Audi, da. Dobro. O, dobro, elo, zar to nije lepo? Sve se to dešava, da. Ja sam to sve odradila sama. Znači, a, mene nije sramota. Nisam uzela tuđe pare i ne spadam u grupu onih žena koja uzmu stanove i pare za albume i na silu da budem sa nekim. Pa preću da budem sa nekim studentom koji mi se sviđa, nego da idem sa nekim zbog kuće, vile, e, albuma, auta, Rolexe ili ne znam čega. Meni je to puštenije da podignem kredit, brate, pratim album. I... Čekaj, jesi izdržavala nekad nekog momka? E, pa nisam izdržavala i da jesam, glupo je to da pričam. Nisam u tom fazonu, uvek sam volila da pomognem i svi znaju da sam Jack, da volim da kupim poklone i kad nisu rođendani i drugaricama i momku, mužu, familiji naravno. To je lepo. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Dolazimo do samo kraja emisije. Nažalost, vremena nam je isteklo. Imamo malo vremena ja, za ja da priču. Ja se nadam da će doći kod mene po debelo ima još da se priča. Ima svašto nešto da se kod Kod mene, da, li da hvala puno vidim da si, baš s obzirom da si mlad, da si dosta informisan. Pa to, to mi je postao. Uživala ja sam, sam preletela mi je ovako, da. da. Hvala ti puno.